dani, nova promena. Vreme samo dođe po svoje, nema kontroli save. Učim da cenim svaki moment i dalje sve je okej, okay, ja sam okej, okay, yeah. Više nema mesta za bez, vidim novi put i već odavno nije bez. Zvučamo po dnu, sad mi gradim novi svet i ne vidim te tu. Dobro. Iva, molim. Vidiš koliko danas tako nekih anomalija se dešava. Što ti dobro taj šank. Ova pesma se zove Sreda. A znaš koji je danas dan? Danas je četvrtak. Zamisli ti to. Kako sreda u četvrtak? Baš... Daj da vidimo šta je. 100% je danas takav dan. Filipe, da li se čujemo, Filipe? Filip nam se javi. Filip se javi. Da li se čujemo? I zašto ne? Čujemo se, dobro je sve. Gde si, šta radiš? Ljubim vas, brat! Me čujete? Da, evo, da. Nalazimo se trenutno, Panda, kod tebe u kraju, na Banjici. Znači, ovo je ugao Bulevara Oslobođenja i Crnotravske. Ovde je haos. Da. Znači, pola je autobusi, prolaze kao na traci. Pa, samo vidimo. Se pomri da mi udari. Ne mrdaj se, bre! Retrovizorom. Opa, kakav kadar! došlo je do sudara podzemnih voda i nastao je haos.
Šalim se. U pitanju je rekonstrukcija ovog dela grada. Umjesto dve trake, sad će biti po četiri trake i veliki kružni tok, tako da će se vratno ovaj čep ovdje malo osloboditi. Samo kad će završiti, to sam Bog zna. Panda, ja mislim da bi trebao da se moliš da što pre završe, jer dok te završe, ja te više ne vozim kući, kao pre neki dan kad si rekao, mater, ja me baci. Ja ga bacio kući, bilo oko pola četiri, ušao sam u kuću u pola sedam. Tako da, za sve vozače koji prolaze ovuda, ne prolazite ovde od nekih dva popodne do sedam uveč. Što se tiče vremena, malo je svežije jutro, bez obzira što je sunce. Udarit će ga. Matori, poginućeš, bre. Pa, brate, moram se žrtvujem za posao, brate, kao April O'Neil. Vidi, rating bi bio jako visok. Vetar... mogu da ti kažem da je vetar, onaj put kad smo mu pretjeli, znaš kad smo mu rekli, ako ne budiš bio umeren, brate, dobit ćeš šamare. Ozbiljno je shvatio to i bukvalno ga nema. Da. Ne brini se. Vetra bukvalno nema, tempera... Ne brini se, ima tu jedan petar koji duva, ali tu nema veze. Da. Što se tiče temperature, minimalna je 1, a maksimalna 21 stepen. Tako da nas očekuje jedan lijep dan, sunčani ili polusunčani, kako god hoćete to da nazovete. Evo ova braća ovde rade, ali čini mi se da je nekako sve manje radnika, sve više bagera. Izgleda da je bagerizacija u toku. Da. Dobro. I ono tamo parni valjak melje. Ja idem sad do grada, pokušat ću da ljude pitam nešto u naše teme. Sad ne znam da ste vi to spomenuli ili ne, ali pričat ćemo na temu naše teme i čujemo se, javljamo se. Ako izađem uopšte zbog čepa ovde. Važi, brate, dobar si čovjek, volimo te, ajde, jedva čekamo da nam se javiš, daj što pre da te uključimo. Smiri se, mislim. I love you, man. Ćao. Važi, čao. Malo je poznata činjenica da ovi ljudi ovde što kopaju to kroz cijelu Crnotravsku i to, ja sam, traže moju izgubljenu volju za životom, pa mislim da je tu negde. Šalim se. Joj, Bože. E, moj buraziru, kakav je. Tu sad cirkus nastao. Znači, šta se šta? Opšte je poznato ljudima iz Beograda koji prolaze ovom deonicom, to trošarina i tu, znači, taj moment bulevara oslobođenja i ovo, znači, to, da je uvek tu cirkus, razumeš? I sada kao, kako da rešimo ovaj cirkus? Ajde, da napravimo opšti cirkus 2-3 meseca, da napravimo tu kružni tok i onda će cirkus biti znatno manji. Tako da imaš jednu, to će biti dete od autokomande. Tu je sin autokomande, kružni tok, i onda dole, dok kad siđu na autokomandu, tu dođu na... Ono, dođu ko čači. Dođu ko tate, druže. Jer rasteretit će se autokomanda zato što će više gužve biti gore. I onda, znaš, ako su dve, razumeš, bolje jedna velika gužva se podeli u dve manje gužve i onda niko ne može da kaže, pa velika je gužva. Nije, nego je mala gužva. Jer je i gore mala gužva. E tako, nije ni važno. To su, da, radovi na Banjici, na Voždovcu, koji... Eto, traju već neko vreme, ne znamo kada će se završiti, vidjet ćemo. Mi smo možemo da nađemo kakve su tu priče i tako dalje. Ali, ajde da mi pređemo na... Vijesti. Na vijesti i svijeta. Da, čuli ste Filipa šta je rekao, ovo su neke ovako realne vesti iz Beograda, a mi ćemo sada da se bavimo... Svjetskim vijestima. Tako je ono. Sport, pop kultu, što me gledaš? Slušaj, šta priča? Sport, pop kultura. Da gledam tamo. Ne treba. Ajde, priča. Sport, pop, kultura, zanimljivosti, neke vijesti koje niste znali do sada. Mi ćemo pročitati neke naslove, a vi detalje pročitate na redportal.rs. Tako da, hoćemo da počnemo, ha?